najkritičnije je juče bilo u Tutinu, čuli ste, gde je poplava odnela i jedan dečiji život. Beživotno telo dvogodišnjeg deteta nađeno je 4 km nizvodno od mesta tragične nesreće u reci Vidrenjak. Ministri unutrašnjih poslova i odbrane, Bratislav Gašić i Miloš Vučević, kao i ministar turizma i omladine Husein Memić, obišli su sinoć to naselje i u toj opštini koja su usled obilnih padavina bile ugroženi poplavama. Konstatovali su da je situacija stabilnija krajem dana jer se voda u to vreme bila već značajno povukla, iako su intervencije na pomoći stanovništvu da crpi vodu iz podruma trajale mnogo duže. Sa delegacijom ministara opštinu Tutin posjetio je direktor javno vodoprivrednog preduzeća Srbija vode Goran Puzović. Teža situacija u Tutinu nego u Novom Pazaru. Imali smo izvlačenje jednog auta sa dvoje ljudi i čišćenje podruma. Reka se povukla. U ovom trenutku imamo samo postupanje da pomognemo građanima Tutina za izvlačenje ove vode iz njihovih podruma i imamo jednu situaciju u kojoj sada pokušavamo da dobijemo što više informacija. Naime, rečeno je da je jedno dete u romskom naselju nestalo starosti 2 godine i već su naših 5 timova spasilačkih na samoj reci pretražuju korito. Evo ovde smo i sa predsednikom opštine Tutin, još jednom potvrdio, ako nešto bude trebalo, da će Vojska Srbije u skladu sa svojim kapacitetima sve uraditi. Naravno, kažem, u koordinaciji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova smo svi zajedno i bez razlike ko je zadužan za koji rest. Tu je s nama i ministar Memić isto i kao što vidite da smo svi zajedno. Nema razlike ni u kom smo delu Srbije, ni kog vodi kakav resor, nego svi zajedno da pomognemo građanima. Jedna teška situacija, obzirom da ima najave da će i dalje bude u ovih dana kiše, mi ćemo biti tu na usluzi da ono što je do nas da odradimo, da bi što manje štete bile. Još jednom da se zahvali ministrima da su večeras ovde kod nas da nam pomognu u ovoj teškoj situaciji. Sada smo se dogovorili šta su nam neki prioriteti koje ćemo raditi odmah kad se ova situacija dovede u red, kad pomognemo ljudima da se vrate svojim kućama, da očistimo sve ovo što je bilo ugroženo, to je da zajedno radimo na projektu, jer na ovom regulisanom delu reke Vidrenja kroz Tutin nije bilo problema. Znači, na nizvodnom delu koji je najniži, znamo kakvih imamo objekata i ovde je molba i lokalnoj samoupravi da nam pomogne da država odradi svoj deo posla. Znači, mi ćemo raditi projekat, lokalna samouprava reši imovinu i trudit ćemo se da tu u najkraćem vremenskom periodu dođemo do tog projekta da se ovakve situacije više ne ponavljaju.